Ovo je prvi dan kako će kameraman da proba da vozi moj auto. To je malo drugačije od onog što ja inače vozim. Prvi dan tvoje vožnje u mom auto od 3 dana, šta se prvo radi da čujem? Prvo držim kvačilo. O, kvačilo? Kvačilo. Prvo se vezuje, glupane, jesi normalan. Kako ćeš ti pasti još jednom? Vidi, moraš da položiš. Pišta će. Ovo mu je šesti put da pokušava. E, dobro. Sad treba da držim kvačilo. Ljudi, ja se sad iskreno jako plašim, jer ovo je prvi dan pokušavanja. Prvo, nema kvačila zato što pa, ovo automatik. Nema, ukrali su ti. Zašto ima dve pedale, u mojoj autoškoli ima tri? Kao prvo, levu nogu ne koristiš. Ne koristim. Drži kočnicu. Kočnicu. Ok, tvoje prvo kretanje može da počne. Samo daj gas, ajde vidimo da si dobar dovoljno. Čekaj, da pustim kočnicu. Oho, krenuli smo. Oho. O ne, došao sam na parking, kao što vidite, nema ništa što može da udari ovde, tako da kamera... Ništa i ne brini, možda ja i udarim nešto. Da li ja sad mogu njemu da verujem, ljudi? Vidi kako ja motam ovaj vola. Iskreno, malo se plašim. Ne zaboravite da mi ovo prvi put da sam dao kameramanu. Jao, vidi, ovde u staklu imaju ovi dvoje. Čekaj, dao sam ti ja još jednom kad nisi bio na autoškoli, jel znaš?